znači danas ćemo igrati solos, ako vas bude više, možda budemo igrali s vama i tako, znači ako vas bude preko 10-15, ako vas bude preko 10 igraćemo s vama, ako ne igraćemo solos. Sad ćemo ovaj game prvi ići da pretražimo ona govna, kako se zovu, onaj za showtime ove challenge nove koji su danas izašli s ovim update-om. Da, znači... Pozdrav Karlo. Znači sad ćemo ići da searchujemo taj poster što treba za ovaj challenge. I... Da, znači searchovat ćemo taj poster, sad sam gledao video gde se to nalazi. Uglavnom to je tu negde kod... kod ovog... kod one kao trake u Westworldu, kod ovog bre, kako se zove, Eldorada i kod Paradise Pawnsa. Tako da eto, vidjet ćemo, sad ćemo to da searchujemo, uradit ćemo sva ta 3 showtime challenge-a, mislim sad izašao samo taj jedan za sada, a sljedeći se unlockuje za 23 sata. Vidio sam da se dobija neki novi free skin, a ne znam kako to treba da se uradi. Odlično. Odlično brate, idemo... gdje je sad to? Aha, evo ga. Tu treba da bude taj poster. Jebe se vama raspust. Pa jeste brate, ali mi smo imali pre kraći raspust, tako da eto. Sad imamo jedan od 18 dana. Tako da bit će dobro. Koristimo troga. Znači danas je taj dan kad koristimo troga. 100%. Iako imamo i kupljene skinove i sve, ovaj skin je najbolji. Tako da, eto. Njega ćemo da koristimo danas. Jeste brate, mislim ono, pa da, dobro sam ja dobacio. Inače isto se zagreva u kreativu, tako da jebi ga. Kako odigramo, odigrat ćemo. Mada to ne može toliko da mi afekta building, koliko može ovo sranje. Koliko može da mi afekta building, da, pucanje ne može baš. Pošto nije napucam u kreativu, ali dobro, okej. Sad ćemo da searchujemo to za početak live-a i onda ćemo da igramo ovaj game da vinamo. To je to, samo kad bi bio lep internet, bilo bi top. Evo ga, tako. Svaki slučaj, pošto ovdje će da dolazi sad puno likova za taj challenge, ali ne znam gdje je taj poster, mislim da bi trebalo da bude ovdje. To je to. Prešli smo taj prvi challenge, ugasit ću facecam, znači vidite šta sam stavio. Op, znači sad nemam facecam. Ugasit ću facecam u jednom delu live-a, kad mi dođu neko kući, kad budem vidio da ne mogu da snimam, streamam facecam. Ali do tada, što da ne, mislim ono, pošto ne smeta mi, ne smanjuje mi FPS, ni ništa. Tako da snimat ćemo facecam. Dobro, Uskrs je daleko, tako da ono, nije to baš sad toliko skoro. Kvalitet je slab, pošto, da, ako vas dosta nije gledalo live, znači, pre kad sam pričao da su me zajebali za internet, mislim, ono, imam slab, imam neko sranje, neko zagušenje, znači, ne može da, nemam pun protok, nego imam slabo, nemam ni 50% obećanog, znači, imam, trebalo bi da imam 50/8, ja imam nekih 22, što je previše slabo. I imam 3,7 uploada, tako da ne mogu da streamujem sa velikim bitrateom, ali kvalitet je opet dobar, može lepo da se gleda. A posebno kad budem, pošto sam stavio preset da bude high quality, i posebno sad kad budem sljedeći put, znači, stavio ono sranje da bude high quality preset sa 6000 bitrate, a streamovi će biti mnogo kvalitetniji. A do tada ćemo jebi ga morati ovako da streamujemo. Ova rezolucija sam se već, navikao sam se već na ovu rezoluciju, ne znam, ne vjerujem da ću ikada menjati. Šta ono tamo na nebu? Ono je neki avion, PTF, šta je ono, prvi put vidim. Prvi put, sad je upalio igricu, pa logično. Vins, nisam ažurirao to te bra, imam, sad imam 30-ak vinova, brate. Imam solo, ja mislim 7, squad 10, 11, tako brate, slabo idu vinovi, mislim ono, pošto igram samo solo, u solo nisam nešto tako dobar. Tako da, ali imam sigurno oko 20 vinova, možda i više. Ali ne igram za vinove, razumete, ono, ne zavisimo od toga, meni igram igricu za zabavu, ono, smrdnju, ako neko hoće da gleda, gleda. Ako neće, ne more, i to je to, brate, iskreno. Pa solo sam uzeo jednom i na streamu, znači, ne znam koliko vas je bilo. Bilo vas je 10-ak, ja mislim, tada. Nikad nisam bio ovde pre, ujebote, koliko je daleko zona, mogao bi da trčim polako.
Lajkujte live stream, znači znam da vas je malo, da vas je četvorica. Ali možete da lajkujete live stream i tako ono, bit će bolje. Mada ja sam zadovoljan ono, pošto jezda slabo igram, ad igra mnogo bolje od mene, ima 3 puta više subova. I ima isto oko 10 gledalaca, tako da ono, mislim ja nekad imam 10, nekad manje, jebi ga, kako kad, zavisi. Morat ću da ugasim facecam uskoro, kad dođe Čale. Pošto i sami znate, znači da mi je kompjuter u dnevnoj sobi. Ako upalim facecam, vidjet ću da sam to uradio slučajno. I tako, znači, evo ga, kao što ste, možete vidjeti, znači samo ovako mogu da ga ugasim. Doglasam da mi, znači, za sliku koja mi je RAM od facecama i za ovo govno i za sam facecam sam toglao da mi se stavlja na isto dugme. Ali vratit ćemo za sad pošto mi ne smeta. Aj mi please pokaži Week 9 challenge i one nove IDS pa ono challenges. Aha, ideš escape pa challenges, nemam pojma, Week 9. Evo, ovo vam je Week 9, znači, brate, ono, ja sam, trebalo je da landam bar u retail row, jebi ga. Brate, ja sam zadovoljan, pošto sam ja do sad već sam stigao, nisam radio emisije, stigao sam do 70 nekog streama, zašto, zašto nemam svoju sobu prvo. Imam sobu u kojoj sam sa sestrom, i tako i kad bi tamo stavio komp, ono, ona bi, mislim, ono, ona je tu u toj sobi, razumete? I ono, sve jedno mi je da li stavim u sobu sa sestrom, ili u sobu gde su mi roditelji, bukvalno, ono, sve jedno je. Pre kad sam snimao klipova, ono da sam stavio komp u sobu, to je bilo da je, pošto mogao bi ono bar na pola sata da izbacim iz sobe, razumete? Ono da snimim bar klip. Ali inače ovako za streamovanje sve jedno mi je gde sam, pošto sve jedno ne čujete, mislim ono... Nećete ih čuti ni ovako, a kad ugasim facecam to će biti ono... Spička, ma Veljko ti si pička, bre pička, bre, ej. Da. Znači trčim u zonu već 3 sata, neka sam trči ovako. Pa kako si pizda. Veliko ćeš da budeš moderator na kanalu da uređuješ ljude koji su na streamu. Veliko ćemo da damo moderatora. U, jel ovo Dusty? Nisam bio 3 godine. E, pa nemoj sad tako, znači može da ide ono... Utičajte korisnika. Neću jer si pička. Malo da... Šalim se, neću da te mutim, nisam retard, ali... Ono. Opa, Dusty je sad skoro ceo... Zelen. Kako mrzim kad nemam kalaš. Ovdje 100%. Da, zajebo me. Ne sam da se zajebam jer ako me pampa jednom ubit će me 100%. On mene da puca. Evo, zbog ovakvih ljudi uglavnom će i da propadne igrica, što je lik retard. Mislim, umreće, trebalo bi da umre, ali sutra malo, pošto je zona blizu. Da gasim facecam, gasit ću facecam uskoro. Tako, to je to. Dobro, ljudi, prvi game iskočili smo negde tamo u kurac, tako da ono nije bitno. Troga, menja troga, pa odmah drugi game, pa dobro. Ovaj backbling ide odlično. Ide odlično, pošto vidite. Ej, jebi ga. Odlično ide ovaj backbling. Ide u srednju za pičke. Pa tako je, Veljko ide sa mnom u odeljenje i u srednju za pičke. Pa jeste, evo, prikazat ćemo poruku. Tako da, i Veljko ide u srednju za pičke. Thank you.
jebote, kad najviše mrzim kad stavim shotgun na drugi slot. Pa. Čekaj, što mi se ne vidi glava ta, bro. Da, to što sam. Ujebeni. Ovo je broken, ova puška je broken, da bra. Kad je on, od kad on može? Od kad on može tako da se loada brzo? Koji kurac? Ovo nije moglo pre, da bra, 100%. Kako je sranje, ja ne mogu da verujem. Ovo nikad nije pre moglo ovako da se radi. Ozbiljno. No dobro, jebi ga. Glup sam, ja lutam često, on mi uzeo gun. Dobro, ovo su par prvih gamea. Tako da, opušteno, bit će bolje. Moguće da su tigle uvek kad počnem ovde. Jebeni majmun. Šta je on? Šta je on? Šta sad on ima od toga što uradi? Meni samo to ne. A jebeni pištolj, druže, koliko metaka možda stane? Mrš u pičku materinu. Vidi ga, vidi ga! Mrš u breu, kurac. Jedan jebeni health. Vidiš šta sam